A znaš kod Jebem nas uvijek ti, kiva. Riki, sunce, čekaj. Nećemo ovdje. Šta ja vam čuješ? Ej, hajmo ih prozivat malo preko Čuješ? čata nek nam dođu. Zekon je uzeo jaralo 600k. Da. Nemoj unutra, viš da će nam se unutra pohapsi ko zečeve. Neće oni... Vi ako možemo imaju preko časno. aviona. Možemo preko aviona. A možeš samo od iza skočiti i to ti je to. User left your channel. Mogu da ih sve pobacam. Ne, nemoj to. Samo do krova, brate. Pea i to je to. Dalje neće. Većina ih je AFK, mislim da vidim samo 2 AFK za sad. Snimaj ove kara, brate mili. Škog si ja sekiram, brate, što će dobiti ban. Zašto bi dobio banak, viš ko ja User AFK. joined your channel. A je ga pokro, ovaj ljud. I on odlazi sa servera odmah. A pa neće mi ući, jebem ti, boga psujem već 3 Neće da dana. mu uđe. Eto boga su i 3 dana. Pa još evo. Mirza, neće da mu uđe. Probaj sa vibratorom. Pa mene, ali ne ja, ne mogu ući. Da, Pa evo, Kašoba, Johnny i El Vuke. Vuke takikuju odmah. Ka me jebem 3 dana, evo, joj. Kiku i Kašobu primamo 2 člana, ajde. Popu. Pa ću ući danas, sašvit. Rambo 2. Evo me, Moraš reci, moju žensku reci. napravit account. Eno i kamo valjda se, misle da ćemo mi ući. Ima ih dosta. Pa vidiš Neće na drop mapi, energy, brate. evo. Da nije puko sada. Neće Zaštiće tamo. nas. Neće, ne mogu drop energy. Ja ovo radim vam drop energy. Pola komandi ne radi. Neće drop energy, možda ne javiš. Alo, ovaj Džemo glup lik. Kaže nam, već skupite se tu svi da se slikamo i oni izleti i pohapse nas, pa ti si glup. Pa ti si glup, kaže aj sad nemojte ko prošli put. Ja kad ih vidim ja tu preskačem iza kojeg helikoptera i bježim.